Hajmo da najprije ocenimo ovo što je za vama. Da kažem, mi smo odigrali tih 7 pripremnih utakmica, koliko smo imali do sada, još 2 su u planu u turnir, ostavili smo najbolji turnir na kraju kod nas, nemerani turnir Zvonko i Bane. Odigrali smo promenljivo, da kažem, u nijednoj utakmici imali smo dosta problema i još uvijek imamo dosta problema, nijednoj utakmici nismo bili kompletni. Znači, bez Sanela Mukanovića koji igrao samo od prve 2 utakmice, Nikola Đonlić i Martin Matović nisu igrali jednu utakmicu, da kažem, Ljubenković se priključio tek... Dimitrije Đorđević od danas, od juče počeo da trenira sa nama, tako da dosta imamo problema, ali smo to iskoristili sa stručnim štabom i sa celim klubom smo se dogovorili da iskoristimo da vidimo na koga koliko možemo da računamo. Mi smo tome uspeli, dobili smo Vladu Stefanovića, dobili smo Strahinju Stankovića, dobili smo Vuka Vasića i Ognjena Ignjatovića, tako da smo mi uz milion problema proširili naš roster, što je najbitnije i moguće da se desi da u toku sezone imamo još uvek nekih problema, dugačka je sezona, to je sigurno, pa da iskoriste minutažu ti momci koje smo proverili sada i na kojih možemo već ozbiljno da računamo, tako da smo otišli u dobrom smeru. Rekao si na početku da je ekipa u hodu formirana, Ljubenković je stigao poslednji, imali ste povređene igrače. U kojoj meri se to odrazilo na, pa ne mogu kažem na slabije rezultate, oba su bila na posle 2, ste poraženi, ovo što se desilo u Nišu? Sasvim kratko. U Nišu smo bili u jakom trenažnom procesu, da kažem, možda smo bili malo umorni, ali pripremne utakmice su da vidi gde smo u trenutnoj formi. Mi u toj trenutnoj formi izgubili smo 2 utakmice na jedan posed, svi ljudi misle da je nešto alarmantno, mi smo se pogledali u slučionici i videli smo da nije ništa alarmantno, nego da su to bili samo malo slabiji dani sa slabim rosterom, da kažem. Već se videlo na narednom turniru. A to se pokazalo u Plevenu. Tako, već se pokazalo u Plevenu gde je Ljubenković došao 3 dana pred početak turnira i gde je u prvu utakmicu odigrao fenomenalno, u drugu utakmicu isključeno nepravedno, da kažem, ali bio je dobar igrač, no, među temperamentan. Najboljima na temperamentan, on igra srcem, tako da se to desilo. Protiv KK Niša jeste to srpsko-ligaška ekipa, ali oni su bili dobra ekipa, mi smo bili oslabljeni na toj utakmici, ja ni tad nisam tražio Libe, neću ni sad ih tražim, to je sigurno, mi smo morali sa više energije da odigramo, kao što smo odigrali u Plevenu, morali smo protiv Konstantina da odigramo sa više energije, jeste da smo mi tamo na toj već utakmici bili bolji, imali šut za pobedu, znači možda bi pričali neku drugu priču, mi smo skoro sve utakmice odigrali kvalitetno, što je najbitnije. Prve nekoliko utakmica smo dobro igrali ofanzivno, sada evo zadnjih nekoliko utakmica već i defanzivno, to što vežbamo već pokušavamo i primenjujemo u igri, tako da će to biti verovatno do 5. oktobra kako treba. U Plevenu ste imali 2 utakmice, koja je prva, samo u prvoj četvrtini bila skoro egal ili egal, a kasnije ste odigrali dobro, a u ovoj drugoj ste pokazali onaj poznati karakter i u finišu rešili meč. Tako, znači mi u prvoj utakmici je bilo problem u prvoj četvrtini i u drugoj četvrtini smo pojačali tu odbranu, međutim primali neke koše u poslednjim sekundama napada, tako da je rezultat bio u egalu na poluvremenu, a mi smo se dogovorili u slučajnici da odigramo što čvršće, što agresivnije, sa više dodavanja u napadu i agresivni u odbrani, i tad je odlična ekipa iz Varne postigla samo 6 poena. Mi smo dosta dobro tada odigrali u tom periodu i već tu rešili utakmicu, da kažem, podigli nekih 20 razlike kako se i završila utakmica. U drugoj utakmici je domaćin hteo da osvoji ovaj turnir, to je sigurno krenulo na sve i na ništa. Spartak Pleven, gde kod kući igraju fenomenalno sa dosta šuteva za 3 poena. Možda mi ne radimo scouting za pripremne utakmice, pa su nas možda malo iznenadili. Dali fenomenalnih u prvom poluvremenu 13 trojke od 15 šuteva, tako da je bilo fenomenalan procenat šuta. Međutim, mi smo bili iznenađeni samo u toj prvoj četvrtini gde nas je omeo isključenje Ljubenkovića, posle toga smo krenuli da igramo našu igru, krenuli da igramo čvrsto. Treća četvrtina je bila fenomenalna. Da, fenomenalna, gde smo još tu vratili razliku u egal, oni su ponovo nešto pobegli i na kraju u finišu rešili 2 trojke Vlade Stefanovića i Duleta Filipovića, koji je bio sigurno najbolji igrač celog turnira. 34 koša. 34, 24, 29 poena u proseku. Mora da kažemo da je Duci bio kao i uvek. Da. I sad ono što je važno za vas, trenere, dobro je da se
forma polako dozira, da ovo što je u plevenu, ja bih rekao da je tu negde u procentima, ako smem da kažem, na nekih 70%, imate sad i ovaj turnir, tako da treba napraviti taj mozaik u oči početka prvenstva. Tako, znači jedini... Vi se spremate faktički za prvo kolo, za prvenstvo. Nisu ove utakmice, ponovo kažem, i ove nedelje treniramo kao u staljenom ritmu, nama je fokus ceo na prvo kolo i 5. oktobar sa ekipom Fair Playa. Znači, mi smo odigrali svako ko ima sitniju povredu, ne igra utakmicu da se ne bi pogoršala ta povreda. Evo, kao niste forsirali igrača. Nismo forsirali Sanela, nismo forsirali Nikolu Đonića koji je na prvoj utakmici imao sitniju. Da kažemo, mogli su, ali ste ih mogli čuvali. Mogli su, verovatno da je bila prvenstvena utakmica, verovatno bi bili u sastavu i verovatno bi, oni su sjajni momci koji igraju srcem i za ovaj klub daju sve. Znači, sigurno bi bili u sastavu i sigurno bi igrali dobro, ali nema zašto da dve nedelje pred prvenstva rizikovati neku jaču povredu, da kažem, tako da nisu bili u sastavu. Nadam se da će Bog da nas pogleda i da budemo u punom sastavu, u punom rosteru u petak protiv Jambora.